Zdravo, moje ime je David Morina i ja sam ljubitelj fantastike. Davide, reci nam zašto ti voliš fantastiku? Fantastika, to je jedan divan svet mašte koja kada ona te uvodi u taj svet heroja, časti i jednostavno pravednosti koja nema u stvarnom svetu i Reci nam koju knjigu bi ti izdvojio od onih koje si pročitao? Izdvojio bih Isaka Asimova. Sa njegove knjige sam i prvi počeo, da, to jest, prvi počeo da čitam. Ovo je jedno od tih bogovi ličnosti, lično. Njega sam prvo počeo da čitam od fantastike, još kao mali, pa sam prešao i na stripove, i na mange, i anime. A koje bi stripove izdvojio? Stripove koji su najbolji su Osvetnici, Spider-Man. Znači Marvelovi, tako, Da, da. skoro svaki Marvelov strip je super. I naravno Deadpoola. On je jedan od najboljih. A filmove pretpostavljam da si sve gledao Naravno. koji su snimljeni po njima. A reci mi, pomenu si nešto mange i anime. Šta su mange, a šta su anime? Mange i anime su crtači i stripovi, ali na japanskom. Mange sam krenuo da čitam zbog... Krenuo sam da crtam pre u prvoj godini Da, i... ja znam da si ti jako talentovan za Da, crtanje i da si hvala. osvojio i nagradu na Da. likovnom konkursu, tako? Da. To je sve uz pomoć mangi koje sam krenuo da čitam. Zato što sam hteo da naučim njihov stil. Ali posle nekog vremena to nisam proučavao, već sam gledao zbog užitka. I taj prvi konkurs koji sam uradio, to je početak moje crtane Crtačke, karijere za da. crtanje. I Čujem da sad nastavljam još. na Da. novom konkursu tako učestvuješ, tako Sad isto. su za mangi. Odlično, Pa sam srećno. to krenuo. Hvala. A reci mi, koju bi ti mangu izdvojio? Mange koje bih izdvojio su Attack on Titan, jedno od boljih i novijih, i Death Note. Death Note ima, sad Netflix je napravio adaptaciju, nije nešto, zato bih preporučio mangu. Dobro, a anime, neki film? Anime, filmovi, svi su dobri, nema koji nisu dobri. Prvi, Tvoje ime. Taj je jedan od kojih mogu da se setim, ali svi su dobri filmovi od anime. A Naruto? O tome se ne priča, zato Da, što to je osnova, to tako. je mnogo dobro, Da. da. Davide, reci mi koje serije i filmove bi ti izdvojio? Izdvojio bih, naravno svi znate, Igra prestola. I jednu koju sam skoro krenuo da gledam, to je Grimm. A od filmova, Gospodara prstena. Naravno, da. Naravno. Davide, zašto bi ti preporučio fantastiku ljudima da čitaju i gledaju? Kažu ljudi da fantastika proširuje maštu i inteligenciju, pa samo inteligentni ljudi mogu da shvate i maštaju o tome. Zato čitajte i gledajte fantastiku. Hvala, Davide. Dobar dan, ja sam Miljan Đurđević, radim sa termoelektrane Kostolac i veliki sam ljubitelj fantastike. Miljane, reci nam zašto ti voliš fantastiku? Volim fantastiku zato što sam još od ranog detinjstva preko bakinih priča ušao u taj svet. I kasnije kako sam odrastao, tako sam gledao druge crtane filmove, čitao knjige. I tako sam zvao fantastiku. A reci nam od ranog detinjstva, to jest od osnovne škole, koju bi ti knjigu izdvojio? Prvu knjigu koju sam pročitao tad u osnovnoj školi je Mali princ. A u srednjoj? U srednjoj Gigameša, što je sumerski ep. Dobro, a znam da čitaš i stripove, tako? Stripove čitam. Pročitao sam od japanskih stripova Naruta i Zmajevu kuglu. Dobro. Naruta. I od Marvela Osvetnike,
Deadpool i Daredevil. Dobro. Ono što se počeo od stripova. A od knjiga? Dalje, kako si nastavio? Ja znam da si ti veliki čitalac i da si dosta knjiga iz naše biblioteke pročitao, ali koje bi izdvojio? Izdvojio bi Tolkiena, njegovu priču o Gospodaru prstenova, družinu, dve kule i Povratak kralja. I pre toga knjigu, isto njegovu Hobbit. Onda od naših pisca Nemanju Jovanova Bjelinu. I od Mary Shelley Frankensteina. To je onako što bi sad izdvojio. I Metro 2033, 34 i 35. Pisac je Glukovski, tako? Da, Glukovski, ruski pisac. Da, pisac. A reci nam od filmova? Filmova, tu bi izdvojio Ratovi zvezda, Aliena, sve delovi i stare i nove, Alien protiv Predatora, Ja, robot, što je isto odlična priča, što je Isak Asimov, po njegovoj knjizi je rađeno, upravljeno. Serije Walking Dead, Fear of Walking Dead, onda Igra prestola. Naravno. Daredevil, Strela i Flash. Dobro. To je onako najveće što mi je ostalo utiska. Miljane, šta bi ti poručio budućim čitaocima fantastike? Budućim čitaocima koji nisu do sada čitali i gledali fantastiku, poručio bi da što pre počnu da gledaju i čitaju, jer je to uvodio jedan čudesan svet i neka počnu i neka se sami uvere. Toliko od mene, puno vas sve pozdravljam. Hvala, Miljane. Hvala vama.